zastavco! Ne tamo, ovde. Kad nisi mogao onoj ženi da pomogneš, ne moraš ni meni. Kartu i vaučer. A, dobro da ste me primetili. Molim? Ništa, ništa. Evo, karta i papiri. Nisam vas primetio. Da, sve se plaši. Ovo je vaš ključ. Treći sprat. Sad će neko da vas odvede. Ne treba. Sam ću. Umem da brojim. Otvoreno je. Vidim da je otvoreno. Je li to moja soba? Ne znam. Jeste, jeste. To je vaša soba. Izvolite, uđite. Neću da vam smetam. Kako to misliš? Brzo ću da završim posao. Šta da završiš? Šta radiš ti tu? Pa spremam sobu. A, jeli? Da, da. Ja spremam sve sobe na ovom spratu. Ja. Ti si znači ova, kako se zove, spremačica? Pa, otprilike, pošto imam samo nekoliko soba, radim i druge poslove. Dobro, dobro. Ali čim bude... Joj, vidite terasu kako je lepa. Vidite kako je predivna. Ja, vidim, vidim. Spremačica. Po čemu ja da znam da si ti spremačica? Pa rekla sam vam, zašto bi inače sve ovo radila? Nemaš nikakve oznake na sebi, nemaš kapu ni ovu, kecelju ni. E, pa do leta ćemo dobiti i kapu, i kecelju, i haljinu. Ja. Sad ima malo gostiju na svakom spratu po dvoje troje. Po dvoje troje, vidim. Pa dobro, mala, šta se muvaš tu sada? Pa brišem prašinu, direktor je naredio. Kakav direktor, kakva prašina, čisto je. U mojoj sobi ja sam direktor, hajde beži napred. Dobro. Thank you.
Ivanica. Zaborio sam da vam kažem da možete da doručkujete ako želite. Ne, hvala. Šta je to? To li zvoni tamo? Samo kad stane. Kad su to uveli? Tako je na svakom spratu. Otišao je po tursku kafu. Nema je ovde. Ma u stvari stao mi sat. Možda vi znate koliko je? Eto, imate tu na zidu. A je. Tek 11, ko bi rekao. Ovde vreme sporo prolazi u početku. Dok se ne priviknete. A vi ste već dolazili ovde? Ne, ne, nisam. Hotel je otvoren pre mesec dana. Niste znali? Nisam znali. Najbolji su novi hoteli. Jeli? Da, prvo najjeftiniji su. Drugo, osoblje je normalno i odmorno. Treće, nema gužve. Ja svake zime odlazim u poneki novi hotel. Kako, zime idete na more? Da. Dobro, zašto? Idem na odmor. Zimi. Idem i leti. Ne razumem. Zar vi odmor koristite u jednom delu? Ma ne koristim ga ni leti. Ali to da ljudi idu zimi na odmor, to prvi put čujem, nisam imao pojma. Vi stvarno niste znali da ljudi u posljednje vreme ne koriste odmor odjednom, nego ga pametno raspodeljuju. 3-4 dela. Pa dobro, šta to znači da su svi ovi ovde na odmoru, jeli? Da. Pa kako to ljudi mogu da napuste svoj posao i da dođu ovamo? Ko je to posao kojim se ovi bave ovde? I posao koji odmor treba pametno rasporediti. Ma ja svoj posao mogu da rasporedim, ali ne mogu da ga napuštam tek tako. A vi se bavite sigurno nečim veoma važnim. Pa važno je. Nije od opštih značaja, ali... Ali ga vi tako shvatate. Da, možda. Nisam o tome razmišljao. Vidite, ovaj moj dolazak ovde, to je za mene vrlo neprijatna stvar. Osjećam se kao kamen bačen. Niste morali da dolazite? Morao sam, kako nisam. Poslali me iz preduzeća. Dogodio se neki požar, ja ga ugasio, nagutao se malo dima i eto. Poslali me na oporavak. A možda će vam ovaj prinudni odmor u ovom paketu pomoći da otkrijete neke nove stvari. Izvinite. Hvala vam, Marija. Za vas mora da bude. Sad. Znači, ja sam u paketu. Tako se i osjećam. Mario. Tako je. Učiteljice, tako beše?
Tako je, Marija učiteljica. Koji je to narod, kakvi su to ljudi? Kad se pre to tako izučilo i rutiniralo? Izvolite, gospodine. Slušaj, da se nas dvojica dogovorimo nešto. To kad mi stalno tako otvaraš i zatvaraš vrata, nerviraš. Stalno me podsjećaš na to da treba da uđem i da izađem. Šta bi bilo kad bi imao 100 puta dnevno potrebu da uđem i da izađem? Možda zamisliš to? Nisam o tome razmišljao. Onda razmisli, mladiću, razmisli. Izvolite. Ja smesko. Kako vi kažete, gospodine. Kako ja kažem. Nemoj me zvati gospodinom, nisam ja nikakav gospodin. Kako vi kažete. Nemoj da mi povlađuje stav. Zašto mora da bude kako ja kažem? Ko jeste? Smo se razumeli? Od prilike. Dobro, pusti. Ako se učlanite, imate toliko popusta da vam se čini da je sve besplatno, odlično. Imate prevoda, gledanja grada, stručni savjetnici, čak i refundacija. Ovo i refundacija. Ma kako da ne, moja? Recimo, vama se nešto ne dopadne, vi izjavite da ste bolesni, oni vam pošalju lekara, vi to glatko odbijete, to niko ne proverava, vi odete kući i sledi refundacija. Ja sam, verovali ili ne, prošle godine putovao sa jednom agencijom koja nije uzela ni paru više od onoga što je bilo kad je vidio prospekt. Tako da, taj paket, ma to nije paket, to je samo usluga. Ma kakav sam usluga, vi u samousluzi ne možete da kupite onog čega nema. Ovdje ste mogli da uzmete 100 god vam srce zavljaju. Doktore, i kad sam došao kući, ispravo da je jeftinije taj paket. Ma nemojte, ljudi. Nema da štedeti, pogledajte ovo. Počeo ručak. Je gotov ručak? Kakav ručak? Mislim ovaj. Naš ručak u hotelu. Šta, ja sa vama imam zakazan ručak? Vi ste broj? Dobar dan. Ja nisam broj. Oprostite, mi sam broj sobe. Broj sobe. 324. Hvala. Hvala. Dajte mi nešto. Pa sve jedno je meni, dajte šta vi hoćete, nije važno. Hvala. Sve jedno šta naručite. Svuda krompir.
vidjet ćete. To će biti naš jelovnik. Krompir i šargarepa. I jaja, puno jaja. Meni kažem. Kažem, nego šta da ću da kažem. Od jutra se dan poznaje. Čim su mi jutros donijeli bijelu kafu, prepoznala sam ciguru i veštačko mleko. Gdje li samo nalaze toliko mleku u prahu da mi da znam? I ja se pitam. Aj, recite, recite. Že u pravu, recite, molim vas. Ne znam, ja nisam bio po hotelima. Šta kažete? Kažem da ne znam da li ste u pravu. Nisam bio po hotelima i nisam još ni doručkovao. Pa da mi ne znate te stvari, gospodine. I nisam gospodin. Onda ću vam ja reći šta ste vi. Vi ste jedno obično džangrizalo. Obično džangrizalo. Eto šta ste. Molim vas, druže. Molim vas, druže. Izvolite. Da li ja moram da sedim s nekim za stolom, obavezno? Pa ne morate. Ne moram. Onda me premestite za drugi stol. Ali vi ste već sami za stolom. Pa dobro, premestite me uopšte, za u budući. Dobro, izvolite. Puno ste u pravu, gospođo. Njima bi trebalo pokloniti knjigu Jaja na 100 načina. Kad sam ja radio, a bio sam glavni kuvar u mnogim poznatim restoranima, ljudi su znali šta će se jajima.
Danas se sve svelo na Barenje. Na što se svelo? Petica, Barenje. Hant. E pa neću stvarno. Hant. Samo njoj namještati, od kad čekam tu Peticu? Pa sad ste sve pokvarili. Srećem da sam se ja izbacio. Drugi put pazite. Izvinit ćete da ja gospođi nameštam karte. Tako je ispalo. Nemojte i vas da nazovem Jean Grizzalo. Što se mene tiče, nećete imati uspeha sa Nadinkom. Na mene se tako nešto ne lepi, gospođo. Izvinite, dobroveče. A da li može jedna kafa? Dužu ili kraću? Kako mislite? Jaču. Onda kraću. Dobroveče. Kako ide? Dobroveče, dobro. Nisam vas vidio celog dana, jeste spavali? Pokušavao sam. Da, to uvek tako u početku, dok se ne aklimatizujete. A posle će vam biti žao što vam se toliko spava. Vidjet ćemo. Što više kretanja, plivanja i san mora da dođe. Ja. Je li me neko tražio? Niko, druže direktore. Kako nova Ilije? Privikavaju se nekako. Ima li novih poručbina? Nažalost, za sada nema. Biće, ne sekiraj se. Ima li nekih primedbi? Još nisam čuo. Osim onog tamo levo. Stalno se svađa sa Vlahom, šefom sali. Šta kaže? Jean Grizzalo. Idem da ih pozdravim. Dalje, molim, ko je na redu? Ja sam, da prostite, direktor hotela. Dobro večer. Samo trenutak, direktore, samo trenutak, izgleda da sam se izložio moje dame tačno. Evo kako. Ma nije moguće. Vidite kako ja to sređujem, direktore. Baš ste mi to sređivali. Prvi put je dobio, možda drugi put. Da. Pa, jeste li zadovoljni kako ste se smestili? O, vrlo zadovoljni, kako da ne. Samo da mene ne štreca koleno. Tu već ne znam kako da pomognem. Tu više ni Bog ne bi pomogao. Yeah. Sram te bilo, šta bih ja sve o tebi mogla da kažem? Pa dobro, šali se on. Nek se šali na svoj račun. Tačno, nek se šali na svoj račun. Inače, ako mi počnemo... Dakle, sve je u redu. Sve je u redu. A Rana? Rana, pa, to neka kur kaže, a? Gospođo, to nije zgodno da se tako kaže. Zašto? Ja nisam kur. Bio sam, da, ali sad sam penzioner. To je velika razlika. Pa ako ste vi zadovoljni, i ja sam. Neću više da vam smetam, prijatno. Prijatno, direktore. Hvala. Ja delim. Solte. Kako ste, Marija? Hvala, dobro, druže direktore. Jel proradila mašina za kafu? Jeste, nismo je ni pipnuli, a sada cedi kao ala. Ja sam, da prostite, direktor ovog hotela. Jeli? A šta ćete, neko mora i tim poslom da se bavi. Vidim, dobro ste raspoloženi. Ne bih htio da vam smetam, sem ako nemate nekih primedbi. Kako mislite? Pa, znate kako je, dok ne počnu gužve, mi još i možemo svakom gostu da posvetimo punu pažnju. A posle, ko zna? Ako me pitate kako se osjećam, osjećam se izvrsno. E pa dobro, onda da ne kvarim, hvala. Vi ništa ne kažete? Ne kažem. Da vidim da niste oduševljeni. Pa nisam. Može li nešto da se učini? Ne može. Čudno je, gosti kada se žale, obično pomenu šta im smeta. Ja se ne žalim. Vi ste me pitali da li sam oduševljen, kažem da nisam, to je sve, to nije žalba. Tačno, pomalo sam zaboravio ovakav način razgovora. Ma vi ne razgovarate, vi ste samo ljubazni. Pa znate kako je, činim što mogu, ja? U početku smo svi napeti, a posle to popusti. Ja nisam napet. E pa dobro, važno je da nema nekih većih problema, jel? Prijatno. Prijatno. Čovjek imao dobre namere. Da, ljubazan je. Pa to je dovoljno s njegove strane. Jeste, jeste. Valjda ćemo napraviti i korak dalje od te ljubaznosti. Dobro. Laku noć. Laku noć. Thank you.
Žangrizalo već hvata vazduh. Pa dobro, što ste taki prema tom čoveku? Kakav sam? Neprijatno. Neprijatno. On je neprijatno. Svi se rogušite na njega bez ikakve potrebe. Čovjek je to osjetio. On se roguši. Stvarno nije u redu. Vidite njega. Vidite njega. Jedan takav kod nas peva u foru. Izigravao solistu. Nije gledao dirigenta, nego samo buljio po galerijama i mlatarao rukama. Ko igra? Pa ko igra, molim? Ko igra? Pa igrajte, gospođo. Ja igram. Hunt, molim. Hunt. Ja sam malo razgovarala sa njim. Ostavio je lepic. Nepotrebno ste sentimentalni prema njemu. Ma nije. Svima vama je krivo što taj čovjek neće da se druži. Osjećate li miris dima? Da. A sigurno će nam opet dati zagorene šnicle za ručak. Pogledajte vašeg lepotana. Hvata kondiciju. Ne bih rekla. Požar! Požar, bre! Pa kakav požar? Pa jeste li rekla da se osjeća dim? Kakav dim? Ja to govorim već pola sata. Kakav dim? Ljudi, molim vas, čekajte da se izložim, evo. Šta mislite? Varničile. Isključit ćemo struju. Jao, mogli smo svi da izgorimo. Jao! Su baš vas poslali da me obavestite. Neprijatno im je da me vide, jel? Napustite to. Nisu mogli da se dogovore ko će da me obavesti. Sad... Nije tačno. Da. Ja sam sama htjela da dođem da vidim da li ste zaista neprijatni. Skupljate školjke? Ma to je slučajno tu. Dole, no. Sam bio. A šta ste vi nepoverili? Nisam nepoverljiv, šta ima da budem nepoverljiv? I to je slučajno, verovatno. E pa da idem onda. Pa dobro, idite. Samo mislim, možete i da ostanete. Niste ni seli. Sedite, izvodite. A
A što se vi trudite da odbijete ljude od sebe? Ma ne trudim se, to tako ide nekako samo po sebi. Jednostavno ti ljudi mi se ne dopadaju u tome stvari. Zašto? Pa zato što je to u stvari beslovesan narod koji samo trči od aranžmana do aranžmana. I kome drugi određuje kako će da živi, kako će da se provodi, kako će da diše, valjda neko. Ali u ovim aranžmanima se događaju stvari van programa. Na primjer? Pa na primjer ova moja poseta. A, to mislite. Imate vi svoje društvo. Koje društvo? Pa ovo, s kojima provodite vreme, ovi mlađi ljudi, mislim ovaj ulickani. Izvinite, onaj za džemberom. Nemojte da se izvinjavate. Taj čovjek jeste često pored mene, ali to ne znači da ovo... Nemojte vi meni da se pravdate ništa, mene to ne zanima šta imate. Jel mogu da vam kažem šta mislim o vama? Ne, nije potrebno. Ipak ću da vam kažem. Ja radim sa decom, sa njima se družim. Vi ste jedno veliko dete. Ma nemojte, molim vas, ja nisam bio dete nikad je trebalo. I nemojte da me terate da govorim o sebi, to... Razumete? Dobro. Razumete? Dobro, neću više, neću. Dobro, čekajte se, stanite. Pa jeste sad ljuti na mene? Ne. Dobro, onda... Evo, uzmite ove školjke. Možda vam se ne dopadaju, ali neka uzmite. O, dobro nam došli. Dobro nam došli. Upravo smo o vama govorili. Da nije bilo vas, svašta je moglo da se dogodi, svašta. Malo pre smo pregledali perionicu i mogu vam reći, sad bismo prali u koritu. Zvilja, to je fantastično što ste uradili. Nije to ništa. Tu treba samo promeniti kontakte na mašini. U tome je stvar. To nam je velika opomena i ja zaista ne znam kako da vam zahvalim. Ma nije ništa, nije ništa. Šta ćete popiti? Pa ne znam, dajte mi šta da popijem. Rakiju. Kako se osjećate? Dobro, obično. Taj dim je otrovan, znate, mogu da nastupe komplikacije. Znam. Mario se već žalio na glavobolju. Kod vas je sve u redu. Kako da vam kažem, nije to glavobolja. Nekako kao da lebdim, tako nešto. Znam, znam. Treba da uzimate više tečnosti i pokušajte da spavate, da se opustite, bit će sve u redu. Oho, otkud vi to znate? Ma, gutao sam ja dim, nije to prvi put. Stvarno? Dobro, Đuro. Hoćeš i da nas počastiš nečem? Odmah, druži direktore. E pa, živeli. Jeste li sad bolje volje? Nisam. Nemogući ste. Više nikad neću da vam pričam. Ma, ne kažem ja da me vi nervirate. Ja sam sam sebi kriv prosto. Ako osjetite slabost, potražite me. Ovde nema lekara, mislim, hotelskog. Pa... Neće biti potrebno. Ovo je samo prvi susret posle uzbuđenja. Ako se slažete, napravit ćemo jedno zajedničko veselje za sve goste i radnike ovog hotela. Svakako, druže direktore. Šta vi mislite o svemu tome? Pa šta da mislim? Teško mi je da zamislim tako veselje. Ma ne brinite, ne brinite, bit će vrlo zanimljivo. Ljudi odlaze na zimski odmor, obično se nečemu nadaju, a kad tamo sem dobro uređenog prostora, sretnu samoga sebe. Kad se razradi, bit će bolje. Samo na izgled, samo na izgled. Ljudi prolaze jedni pored drugih i po 100 puta dnevno, pa se ne sretnu. Ljude treba združivati. To je ta živost. E, zato ćemo mi iskoristiti ovu priliku. Izvolite, hvala. Neću biti hvala. Baš ste lepi kad se ljutite. Mogu li znati šta vas je to toliko naljutilo? Što se vi smeškate? Ma onako, eto. Čekam da se ovo završi pa da idem. Vi stalno nešto čekate. Najlakše biti po strani. Pa zašto to vas ljuti? Pa ljuti me zato što ste jedno obično džangrizali.
A zašto ste se obraćali ljekaru? Ma tako se desilo. Neki požar. Požar? Pre 10 dana sam izašao iz bolnice. Nešto ozbiljno? Izgledalo u prvi mah. Gorela fabrika. Onda smo mi provalili kroz krov da spasemo i... Kad smo učili, mašine su još radile. Probudio sam se u bolnici. Provalje? Da. A onda su vas uputili ovamo radi oporavka? Da. A sinoć, čim ste osjetili dim, vi opet? Jeste. Jesam li rekla čim smo stigli? Krompir i šargarena. Jaja kao pleve. Vi ne pominjete grašak jer ga volite. Kako je tek meni koji ga ne voli? Pa zašto ne kažete? Zašto? Recite. Oprostite, ali svaka promjena hrane prija. Vi lekari za sve imate odgovor? Nikada nisam vjerovala i ne vjerujem lekarima. Srećom, sa njima nikada nisam imala posla. Srećom, i za vas i za nas. Dobro, zar nije bljutalo? Za Boga. Ljude poznajemo tek treći dan. Ne žuri toliko. Unosiš mi nervozu. Yes. A bojim se da se dete ne probudi. E, kad bi ta deca znala koliko mi drhtimo zbog njih. Ja ne priznajem drhtanje. To unosi haos. Naravno da ga unosim kad si me ti na to navikla. Ona mi je to sunula u glavu. Ona mi je to sunula u glavu. Te ne znam, zagracnut će se, te ne znam... Te pašće s kreveta. Te pašće s kreveta, da. Te ne znam, zadavit će se pod čebetom, te ne znam, udarit će ga fras, uplašit će se. I sve ovo što izvodiš večeras, strašno preteruješ i strašno nema smisla. Kuda? Idem da obiđem dete. Nek ide. Bolje on nego vi. Muškarci su gadni kad se navade, zar nije tako? Tako kaže moja mama. Jel? Ja sam muža od prvog dana postavila na svoje mjesto. Bog da mu dušu prosti. Bio zlatan čovjek. Takvog nema više. Možda vaš nije bio toliko čudobar. O, bio je. Ali ja sam od prvog momenta na svoje mjesto. Zamislite da za muža imate onog osobenjaka tamo. Vidite, i od lošeg ima gore, draga moja. Malo je pogodnih muškaraca, zbog toga mi i trpimo. Više ih uopšte nema. Spava. Stigao je naš vatrogasac. A taj zna zašto živi. Druži se sam sa sobom. Šta? Da se on nije žrtvovao, ko zna da li bismo mi večera sedeli ovde. A da ne preterujete, malo gospodice? Čudna mi čuda ugasiti nekoliko preslaka za jorgane. U neposrednoj blizini nalazi se rezervoar za gorivo. I svako oklevanje moglo... Šta bi taj čovjek trebalo da uradi da vam se dopadne? Da bude isti kao što smo svi mi. A ne da se pravi važan. Ko je on? Da nije nešto bolje od nas? To raspravite sa nekim drugim. Trpaju slaninu gde stignu. Jeste, krajnje je vreme da im ja odem u kuhinju da ih sve preslišam. Idite i recite im, molim vas. Evo sam dok pojedem. Jeste li čuli da se Porti razboleo? Da, onom našem prijatelju ništa. Srećom ništa. Neće grobu koprive. Rodi me, majko, srećno pa me baci na džubre. Je slobodna? Izvolite. Hvala. Kako se osjećate? Dobro. Ćemo nešto da popijemo? Ako vi hoćete, ja ne pijem. Ne pijete? Ne pijem. Popijem ponekad da volim da trgnem, ali sad mi nešto ne ide u posljednje vreme. Hoćete vi? Zvaću Kelle. Halo, molim. Izvolite.
Šta ćete? Vin. Pa kažite. Tri deci belog. Ne mogu da zaspim dok ne popijem malo vina. Hoćete li možda da pređemo gore u hol na kafu? Ne volim da je hol, ne. Ni vi? Ne. Pa jest. Tamo čovjek stalno ne ilazi na te uperene oči, stalno vas nešto posmatraju. To i vama smeta. Smeta, ali ne previše. Taj hol gore, to je sve tamo vrlo neprijatno, pa tako nekako ja postajem neprijatan, eto. Ta učiteljica, to je vrlo ljubazna žena. Danas došla da me pozove kod direktora, onda ja sam je bez razloga uvredio. Uvredili ste? Da. Da, uvredio sam je, sigurno. Kako? Ne mogu da se sjetim kako, ali znam da sam je uvredio, celo popodne o tome razmišljam. Da ste stvarno uvredili, vi bi to zapamtili. Da, upravo ste, vjerovatno. Mnogo sam govorio već. Izvinite, idem u sobu. Primili smo suvu hranu. Nemam pojma. Nije lepo što ste izdvojeni. Polazimo za 10 minuta autobusom, vraćamo se bar. Pa dobro, doći ću pešice. Zašto kad je i prevoz uračunat u cenu? Naći ćemo se tamo, ja više volim da pešačim. Dobro, dobro. Samo ja znam da vi nećete doći. Ali da vam kažem, to nije lepo. Nije drugarski. Bijela Marina Držića, novela od Stanca. Ovdje su Amana danas služi kao Zdenac ili bunar gdje naši golubovi dobiju vodu i ona je kao baza za golubovi gdje se oni besplatno kupaju cijelu godinu. Jedan mali riblji restoran gdje se može lijepo jesti riblje specijalitete, langust, prstiće, kamenice i druge specijalitete. A kako vidim, vi imate lunch pakete, izvolite tamo, lijepo na stepenice, pa se možete poslužiti. Vidite onog tamo, pametan čovjek. Dobro, ajde uzmite bar kafu, sednite malo, što stoji? Ne, program još traje. Pa šta, da vam se pridružim, šta? Pa, bilo bi krajnje vreme. Samo mislim da time nećete sasvim popraviti stvar. Pa dobro, ajde, u čemu je taj vaš program, šta je? Pa to je koncert mesnog folklornog društva. U koliko? Iz mesta. U 3. Tri je prošlo. Brzo će oni da završe, a posle je program za nas. Za našu grupu. Šta da završe?
A taj koncert za grupu pre nas. A posle nastupamo mi, razumete? Posle naša grupa gleda taj program. Da, da, razumem. Da. Ne mogu. Šta vam sad smeta? Pa smeta mi to. To društvo igra kao bioskop od 2, 4, 6 i 8. Eto to. Mogu da zamislim kako je to društvo i kakav je to program. Sa vama se stvarno ne može. Znate šta se sa mnom ne može? Ne može niko da me voda kao ovcu po gradu, eto to. Znači oni su svi ovci i ja među njima. Hvala lepo, hvala. Molim. Kako je bilo, doktore? Odlično, što više ovakvih izgleda. Biće, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Ljudi, čak grizava pa u more. Ajde, sedimo. Pa neće oni da skaču u hladnu vodu sad. Samo mi je to trebalo. Jao, nikad mira u ovom prokletom hotelu. Jao, ja ovo ne mogu da gledam. Pa čekaj, pa ništa si ne vidi! Jao! Jao! Jao, ne mogu da Biće sve u redu. Stigli smo na vreme. U zadnji čas. Pogledajte ovo. Zbog toga sam nesvestio da smo stigli koji trenutak kasnije udavio bi se. Doktore, kako mu je? Tiše. Sigurni ste da ne treba zvati hitnu pomoć? Ne, nema potrebe. Evo, dolazi k sebi. Šta je? Šta radite ovdje? Eto, malo smo se kupali svi zajedno. Ne direte to. Kome spas? A zar ti u Lickani? Izvini, ne znam ti ime. Zdravko. Nija tebi sem kao...
Jack Grizzalo. Mene kako si zvao? Je li Jack Grizzalo? Aj, dobro, dobro, dosta. Mene? Debela. Dobro, dobro. Dobro, dobro, ajde, presnutite. Ajde, ajde, stvarno. Ajde, ajde. Sve je u redu, kako ste? Odlično. Ozbiljno vas pitam. Pa ja vam ozbiljno odgovaram, odlično. Šta mi fali? Evo, do juče su me svi izbjegavali, a sad skaču u hladnu vodu zbog mene. Da ste pošli sa nama, to vam se ne bi dogodilo. Možda je u stvari i bolje što mi se dogodilo. Kada? Ovo vam je Knežev dvor, jedna od najljepših građevina u gradu Dubrovniku, gdje je bila rezidencija kneza. On je ovdje stolovao samo jedan mjesec dana. Morao je biti iz plemičke familije i preko 55 godina, jer bi trebalo jedno iskustvo da posjeduje u životu. Grizzalo? Da. Že Grizzalo? Pa ajdete, brate. Ne mogu da stojim više. Kakvi su ovo ljudi, to je čudo jedno. Ha. I? Ovdje se nalazi povrh nas Jezuitski trg. Ove stepenice su dijelo talijanskog graditelja Padel Aqua iz 18. stoljeća u baroknom stilu. I tamo se nalazi Jezuitski trg, njihov samostan, kolegijum Raguzinum i crkva toga reda.